Dobroveče. Počinje još jedna ispovest. Moje ime je Nemanja Vasiljević, a večeras pričam sa baletskim igračem i pevačem koji već godinama živi na relaciji Srbija-Španija. On je prvi poznati muškarac koji želi da mu surogat majka rodi dete. O celom tom procesu večeras nam priča Aleksa Jelić. Dobroveče, dobro mi došao. Dobroveče, bolje te naša. Kako si? Dobro. Kako provodiš ove hladne decembarske dane? Ove hladne decembarske dane provodim radeći, najviše radeći, malo odmarajući, još manje spavajući. Ali dobro, znamo svi da je decembar mesec za to, da ima puno posla, da ima puno stvari koje treba da se završi. Tako da, dobro, generalno dobro. I šekajući januar. Živiš na relaciji Španija-Beograd. Da li se osjeća ta novogodišnja euforija tamo ovde? Ma da, pa da, mislim da je Španija ove godine prvi put, to jest Barcelona prvi put već negde polovinom novembra okitila ceo grad. Po prvi put je promenila, sve to nekako izgleda mnogo drugačije, mnogo svečanije, mnogo radosnije, srećnije, tako da lepo je i tamo, lepo je i ovde. Jesi se negde odlučio da ćeš još i u nastavku živeti na te dve relacije? Mislim, vjerojatno je naporno. I ne znam kako stižeš da izdržiš ceo taj tempo. Pa stižem zahvaljujući Air Srbiji i Wizz Airu najviše, zato što, Bogu hvala, u današnje vreme više nekada ste morali da presedate, da idete preko raznih gradova Evrope, da bi se stigli u predstavnicu Katalonije. Sad imate direktan let svakog dana, tako da zaista za nekih 2 sata, sem ako nema kašenja, obično ima kašenja, pogotovo kad su te dve kompanije u pitanju, onda vam taj put malo duže traje. Ali svakako za 2 sata stižete u jedan od najlepših gradova Evrope. Tako je, hoćemo krenemo onda od početka. Mislim, imamo mnogo tema za razgovor, ali evo krenemo od samog djetinjstva. Odrastao si u Beogradu, u porodici muzičara, kako ti izgledalo? Izgledalo je zabavno, puno lepih sećanja, radosnih nota, okupljanja divnih ljudi koji su mi kasnije tokom mog odrastanja postali i uzori, postali idoli. Tu su bili normalno Dragi, Žika, ceo band i grupe, tu su bili razni rockeri, tu su bili Oliver Mandić, Slađana Milošević, Baby Doll, prosto ljudi koji su se družili kako sa mojim ocem, tako i sa mojom majkom, ovo troje pogotovo sa mojom majkom. I onda sam nekako bio stalno u krugu ljudi koji su bili, koji su imali jake lične pečate, koji su bili veoma, veoma kreativni u svom vremenu. I onda sam od malih nogu zaista upijao i stalno želeo da nešto sviram, da nešto igram, da nešto ja pokažem, da eto, i ja sad tu nešto želim da radim. Ali svakako da pamtim detinjstvo po svim tim divnim, dragim ljudima, po tome što je non-stop bila muzika u kući. I nekako kad je muzika tu prisutna, onda vam je i dan lepši, a i snovi su mirniji. Koji talent si prvo pokazao? Prvi talent mi je bio talent za violinu. To je bio prvi instrument koji sam ja poželeo da sviram. I baš čudno, zato što obično kada sam posle izabrao, to je baš čudno da je violina, jer obično svi su mislili kao zašto ne gitara, zar nije normalno da nastaviš put kojim je tvoj otac krenuo. Međutim, mi s jedne strane želimo da nastavimo to čime se naši roditelji bave, sa druge strane imamo otpor i želimo da uradimo nešto sasvim drugačije. Tako da, moja želja je bila da sviram, ali sam rekao, ok, neću gitaru, hoću da uzmem nešto drugačije. Ćemane, idemo. I onda sam krenuo da učim violinu. Zaljubio sam se taj instrument, zaista božanstven instrument. Svirao sam, završio sam nižu muzičku školu, prešao u srednju, gde sam promenio smer i završio srednju muzičku školu, odsek viola. To su vrlo slični instrumenti, ali opet vrlo, vrlo, vrlo različiti. Tako da u tom momentu sam zaista bio perspektivan. I profesori s kojima sam radio su bili u fazonu, ovaj dečko je talentovan, treba više da radi, može da nešto napravi itd. I verovatno baš u tom momentu kada sam trebao da nešto više napravim ili da više radim, meni se priča potpuno promenila. Ja sam zamenio svu tu violinu i violu za baletske patike, kako god to zvučalo. Ali to je bila moja
velika ljubav, možda i pored muzike najveća ljubav i nešto sa čime sam se bavio mnogo i dugi niz godina, bavim se i dan danas, ne baš u tolikoj meri kao pre, ali je stvarno jedna uzvišena profesija, jedna prelepa umetnost. Da li si imao neki pritisak tokom odrastanja, tokom detinjstva, da moraš biti kao otac, moraš biti bolji od njega? Ili? Nikako. Moj otac uopšte nije ni želeo da se ja time bavim. Niti je on nešto inicirao, niti je on nešto gurao, niti je on nešto mene maltretirao, po znacima navoda, u smislu moraš ili tako dalje. On mi je samo ukazivao da šta god da izaberem u životu, da moram to da volim, da moram to da želim. Na kraju krajeva da moram da se mnogo dam, jer talenat je i jeste istina, samo 5% i 95% je isključivo tvoj trud, tvoj rad, tvoje odricanje od nekih drugih stvari, ne bi li postigo nešto što si zacrtao. Tako da, da, to je bilo, to su bili ti neki saveti od njega. Ponekad je normalno bilo, šta, samo si toliko vežbao, znaš kao, ništa neće biti u njega, ili moraš još, ili ovo si dobro odsvirao, ovo nisi, i tako dalje. Tako da, u tom nekom periodu nisam imao od njega, niti od majke, moraš time da se baviš, ali sam imao to da ako ulazim u nešto, moram da dam celog sebe. Jesi imao možda pritisak u školi od drugara, od okoline, što si dete poznatog pevača? Nisam imao pritisak što se toga tiče, ne. Možda sam imao više pritisak što sam uvijek bio drugačiji, što sam uvijek želao nešto drugo, što me nikad nisu interesovale klasične igre, kao igramo futbol, ako gledam, mislim što se treba jurim za onom loptom, mislim, znaš, kako ti kažem, uvijek sam imao neka drugačija interesovanja. I drugačije sam što sam želao da provedem vreme, ne znam. Pa jesi bio onda odbačen od strane tih drugara ili? Ne, nikako. Ne. Nisam uopšte bio odbačen, ali sam prosto imao neki svoj svet u kome možda i dan danas živim, koji je prijatniji, sigurniji nego ovaj u kome živimo. Ali ne, nisam imao ništa vezano od toga. Nego sam prosto želao da neko... Imao sam neko vreme koje sam želao da provedem sa sobom. I onda nisam nešto participirao mnogo u tim nekim društvenim zanimanjima. Ti si počeo da se baviš muzikom profesionalno, tek kada si snimio prvu pesmu. Pre toga nisi radio. Pa što se tiče pevanja, ako misliš na pevanje, to je upravo tako. Što se tiče, sad malo idemo od detinjstva, ovo ono, nema veze. Moje prvo pevanje i moje prvo snimanje i uopšte moja želja da se bavim time je proizašla iz jedne ljubavi koja je bila kratka, veoma, veoma jaka za mene i koja je prosto u tim trenucima vi nešto morate da uradite da bi se sve to iskanalisali, da bi se sve to procesuirali i onda je meni bilo najlakše da kažem ok, kako ja sav taj bol i svu tu emociju mogu da iskanališem. I u tom trenutku u Barceloni preko puta mene živeo nekadašnji basista grupe Van Gogh, Aleksandar Barać. Ja kažem, aco bre, daj čovječe, ne znam da sviram gitaru, znam da svi hitovi se prave ono na gitari i to svi kažu 2, 3, 4 akorda ti je dovoljno, daj nauči me 2, 3, 4 akorda, daj nešto napišem. I on kaže, daj mi bre gitaru. I ništa, mislim, naučio sam ono A, G, C, D, osnovne stvari. Znao sam ja to i pre normalno od oca, ali tu sam se malo podsjetio i nekako uzeo sam tu gitaru i u tom trenutku je krenula Mila, Samo reci, Nove ljubavi, Smisao. Tu su nastale neke od najljepših pesama sa prvog albuma koji je u stvari bio i stvarno onako u tom trenutku kad je izašao bio je dosta zapažen. Tako da, da, to je bilo moje prvo studijsko pevanje vezano za taj album 2007-2008. I 2007. je bio prvo live pevanje koje dan danas sad kad čujem kažem, jo, Aleks, znaš, moglo je to drugačije, moglo je to bolje. Da, na Beoviziji. Nikad neću zaboraviti i facu Marije Šerifović, tamo negde sedela gore na generalnoj probi. Negde sedela gore skroz u publici, bila je tonska proba i generalna i ja sam završio numer i nešto sam, kako sam prošao ka gore, nešto sam slučajno pogledao, tad se nismo ni poznavali
I nikad neću zaboraviti te onako, kao da me pogledalo u fazonu kao, šta sad ovaj tu nešto igra i nešto se trči tako po sceni, nešto džipa i nešto skači, nešto peva i ne znam nešto. I ovaj, u tom trenutku ja sam dosta lošije pevao nego što pevam danas normalno. Na kraju krajeva svi oni su imali jedan drugi put, drugačiji put nego što sam imao ja. Ja nisam prolazio kroz svako vikend varijante raznih klubova, klavijatura, one man band, pa peva milion hitova svih drugih, pa možda jednu svoju ili tako dalje, tako dalje. Ja sam odmimo prvi live nastup u Sava centru, Beovizija, 4000 ljudi, pa šta bude, bude. Tako da, desio se Beli grad, to je bio prvi single, prva pesma. Da bih nakon Belog grada, već u tom periodu tog prvog singla, se snimala Mila, Samo reci, Smisao, Ti čuvaš me, Nove ljubavi, Kolumbo, obrada u Tamiljskog kluba, po pesme i u grupe, tako je i nazvan prvi album. Snimanje u studiju u Novom Sadu sa divnom Tijanom Bogićević, sa dragim Aleksandrom Bajencem, koji više nije među nama, koji je toliko toga dao i toliko toga ostavio za sebe. To su stvarno trenuci koji nikada neću zaboraviti i taj prvi album će mi zaista uvek ostati nekako i imaće posebno mesto u srcu. Ima mnogo lepih pesama. Da li je postalo moguće da sa tvojim ocem u bendu pevaš? Možda u tom periodu, ne, kad si počinjao i kada si bio tinejdžer? Pa postojala me. Mislim da oni nisu teli. Šali se. Nikad nije bila takva neka ideja, niti takva neka priča u tom nekom smislu. Nikad, verovatno, zato što sam ja od starta bio u fazonu, ej ljudi, mislim, vi ste svi super, ali ja imam moju priču, ja želim nešto ovako drugačije. To je ni tvoj svet, da. Da, pa i jeste i nije. Jeste i nije, zato što se ispostavlja da kada dođe neka rock pesma i da ja treba da opevam neku rock pesmu, obično onda ljudi kažu, pa čoče, ti mnogo bolje pevaš rock nego što pevaš pop. I onda, znaš, ja sad tu dođem do toga, kažem, pa, a možda sam mogao da pevam pop, možda bi to imalo pre, sad, imalo bi možda više pre uspeha nego uopšte bavljanje pop muzikom u ovoj zemlji. To je stvarno izazov. Tako da, nismo imali tih nekih varijanti, ajde nastupamo, ajde radimo zajedno i radite da ti budeš pevač. Ne, ali neki vid povremenih zajedničkih nastupa. Bilo je toga. Bilo je toga. Prvi put je to bilo, Miljali bio u Lazarevcu pre x godina, možda 2011. Drugi put je bilo u Sava centru 2012. na koncertu U grupe. To je bilo 45 godina U grupe, mislim. I treći put na jubilarnom 52. trećem godišnjem koncertu, pošto oni sad već imaju preko 50 godina karijera, odnosno postojanja benda, sa svim onim sjajnim velikanima koji su to večer nastupili na stadionu Tašmajdan. Tu sam imao ja moj trenutak od 3,5-4 minuta kada sam sa U grupom pevao tamo u disko kluba i to mi je stvarno bilo posebno sećanje. Posebno trenutak. Jako mlad si došao u pozorište na Terazijama, imao si svega 17 godina. Kako je došao do toga? Ti si postao stalni član? Jeste, pa ja sam, znaš kako, u to vreme nije kao danas. Moram da priznam da je danas drugačije. Danas imamo više muških baletskih igrača. Na kraju krajeva postoji svest o tome da je to samo jedno od raznih profesija. I ljudi nekako više razumeju to čime se ti baviš. Tada, to sad zvuči malo kao da kažem pre milion godina, ali nije, ali stvarno tada pre nekih, pa evo i do pre 10, 15, 20 godina reći da si baletski igrač u ovoj zemlji je bilo onako čudno. Tabu tema, da. Pa mislim, ovdje je toliko toga tabu tema, cijela zemlja tabu, tako da mislim, ne znam više, znaš, ali bilo je onako čudno, morao si da prosto, kao da si stalno tražio neko odobrenje, kao da si stalno tražio neko prihvatanje. Znate, o, i ja se time bavim i to je u redu. Mislim, ne ulazio da neke neprijatnosti?
Ne, ma ne, pa mislim na šta, ja nisam neko ko se u tom nekom smislu... Na kraju krajeva ja sam se nalazio u cijelom biću koje ne izlazi mnogo, šalim se, tako da nisam imao nekih prilika za... ali ne, stvarno ne, ne, nisam imao neke neprijatnosti. Možda i ako se desio nekada u životu ili neki... ili neki komentar koji možda čuješ u daljini ili... ili neki pogled koji po kome prosto sve ti je jasno u tom trenutku šta je i kako. Ja to zaboravim isto u trenutku. Uopšte ne dajem pažnju tim stvarima. A šta je porodica govorila negdje? Da li si ti govorila da to možda nema dovoljno financija? Moja porodica je... Šta da nema? Da nema možda dovoljno financija, da nema neke budućnosti. To je jako dobro što si sad rekao, zato što je to nešto što obično se ne priča o tome. A to je vrlo, vrlo važno. Baletska profesija je sada, nakon završene karijere, mogu slobodno da kažem da je to najteži posao na svetu. Najteži fizički posao na svetu. Ne postoji ništa teže. I kada vi dajete celog sebe i kad znate da ćete sa 30-40 godina postati poluinvalidi, da ćete imati milion raznih povreda, bolova, operacija, terapija, da ćete prolaziti kroz mnoga odricanja tokom karijere, ne biste li ispunili svoje snove i zaigrali neko Labudovo jezero, Don Kihota, Žizelu ili već neke druge neoklasične ili moderne balete. To stvarno mora da se voli. To mora istinski i duboko da se voli da bi mogao čovjek time da se bavi. Od porodice sam imao ogromnu podršku. Mislim, ja sam imao podršku u svemu. Od početka pa i dan danas. Nekako vada sam i znao da biram. Mislim da je možda više bio tata šokiran, zato što, znaš, ono, ideš 8 godina, 10 godina, nosiš kutiju sa violinom i violim, jedan put nosiš baletske patike. Mislim, kao, znaš što, više neću sviram, sad ću odigram Labudovo jezero. Mislim, čekaj. Ali on zna da ima sina koji je škorpija, koji prosto kada nešto to... Tu se odustajanje nikada nije postavljalo kao pitanje. Ni u čemu. Tako da, da, to je bio moj početak i 30 i nešto godina duge karijere. Prva predstava koju sam odigrao je bila pre pozorišta Terazijama, bila je u Ateljeu 212 sa Ajom Jung, zvala se Ofelija u ogledalu. To je bio jedan prvi projekat koji sam radio. A onda se desilo sa 16-17 godina Sneška Todorović, tadašnja direktorka baleta, mama našeg slavnog glumca Žike Todorovića, mi je dala šansu da zaigram jednu malu baletsku tačku u predstavi neke Tole Vruće, koja i dan danas, posle 30 godina, sa divnim Buletom Goncićem, Rajetom Marjanovićem, i dalje puni salu pozorišta Terazijama. To je bila moja prva predstava neke Tole Vruće. I tada sam ispunio svoj san da, eto, vrlo mlad zaigram sa svim tim sjajnim umetnicima Terazija i da vidim sav taj šareniš, sav taj svu tu raznolikost kako kostima, boja, scene, muzike, orkestra. Mislim, to je jedan kompletan tim. Nije samo ovo što je na sceni, postoji sve ono što je ispod scene, mislim, na sceni ili ispod, mislim, mislu orkestra. Postoji ogroman broj ljudi iza scene koji čine da sve tako na sceni izgleda. Tako da sam ja bio vrlo zahvalan od prvog dana kada sam počeo se bavim ovim poslom, uopšte umetnošću, jer sam naučio sam da je ceni. I onda sam imao podršku, kao što sam ti rekao, od majke i od oca. I onda su se ređale su se Alan Ford sa Kokonom Mladenovićem, Violinista na krovu, mnogi još predstave, jedna od meni omiljenih Kabare sa Anom Sofrenović, jedna od meni omiljenih predstava koji je radio maestralni, nije više među nama i on, skoro nas je napustio, Jagoš Marković, predstava Lukrecije ili Tiždero sa Danicom Maksimović u glavnoj ulozi, jedno nestvarno iskustvo koje ću celu život pamtiti. Kako si tada zamišljao svoju budućnost?
I dokle može da dosegne baletski igrač? Jer u Srbiji se ne priča o tome i evo ja generalno ne znam... Pa baletski igrač može da dosegne dokle mu to telo dozvoljava. Na kraju krajeva to je prosto jedna fizička stvar. Jedna stvar je želja, druga stvar je su vaše mogućnosti. Na kraju krajeva balet je vizualna umetnost. Nije isto imati osobu od 18 godina na sceni i osobu od 48 koja čeka da potpiše penziju. Prosto vi u publici vidite da tu nešto nije u redu. Ma koliko ta osoba od 48 možda i bolje igra, sigurno da ima više iskustva. Ali kažete, ipak je balet i tekako vizualna umetnost. Ja znam igrače baletski koji su napuštali scenu sa 40, znam baletski igrače koji su napuštali scenu sa 45, 6. Znam baletski igrače koji su napuštali sa 47. Znam baletski igrače koji su napuštali sa 30. A znam i neki u svetu kao Maja Plisetskaja, čuvena, jedna od najčuvenijih koja je napustila scenu sa 60 i nešto godina. I to kako je igrala sa 60 i nešto je za svaku pohvalu. Tako da, dokle vam telo to dozvoljava i dokle ste jaki u glavi, to je najbolji sport. To je mnogo bolje od teretane, od bilo čega što čovjek može da uradi za sebe, za svoje telo, za svoj um. Tako da, meni je drago da u posljednje vreme sad ovde se pojavljuju i puno škola ima, gde postoje, recimo, rekreativni balet za odrasle. Za ljude koji nikada nisu imali iskustvo nikako sa baletom i onda ljudi odu tamo i kažu, što mi je prijalo, što je ovo dobro. Znaš, ono, kao pilates, ali nije pilates, nego još više se krećeš, skačeš, okrećeš, mislim. Tako da, kad ćeš na balet, Nemanja? Ali, profesija koja zahteva od države, da se država posveti, ova država ima koliko? 6 miliona ljudi. 6-7 miliona ljudi. Mi ovdje imamo 100, 150, pa kažemo možda i 200 profesionalnih baletskih igrača u cijeli zemlji. To je Narodno pozorište, to je pozorište Trazijama i to je Srpsko narodno u Novom Sadu. Nedopustivo je, ali nedopustivo, da ljudi moraju da do 60, 50 i neke godine se pojavljuju na sceni sa povredama, iznemogli, smežurani, jer prosto to je tako. Vi ste na kraju krajeva nosili 30 i nešto godina šminku na tom licu. Mora nekog traga da je sve to ostavilo. Zakon mora da se potrudi da sve te ljudi koji su ostavili svoje telo i svoje kosti na tim svim daskama, da lepo nagradi, da pošalje, da se zahvali na prvom mjestu za sve, a onda da zakonom reguliše penzije na jedan ispravan, dobar, korektan način, jer ne može baletski igrač da posle, ne znam, 30-40 godina karijere da prosto da zakonski to nije regulisano. Svuda u svetu jeste. I zna se da, evo u Sloveniji sa 42 godine videte u penziju. Imate dobru penziju zato što država ceni to čime ste se vi bavili. A na kraju krajeva upravo ovaj broj koji sam sad rekao je izuzetno mali, zar nije? Nemoguće je da naš 7 miliona ljudi ne može da se reguliše zakon za 150-200 ljudi. Nemoguće. Samo se postavlja pitanje želje. Kolika je penzija u Srbiji za... Pa ne znam, neko kaže da je trećina. Ako kažemo da je plata 70-80 hiljada, vi razmislite da li sa 20-25 hiljada može neko da živi, a kažem preživi, a da ne govorim reč živi. Da, ne može da se preživi. Upravo to. Tako da ne kažem da je baletska umetnost nešto drugačije. Svaka profesija je teška. Ali stvarno mislim da je krajnje vreme da se ne samo po pitanju baletske umetnosti, već po pitanju mnogih stvari ovde nešto radikalno desi, ali ajde, vidjet ćemo, idu izbori uskoro, može se desiti. Da, idu izbori. Reci mi, koliko dugo si bio član u pozorištu na Terazijama? Izvinjam se.
čim smo došli do toga, odmah mi je da prvi angažman je bio septembra 93. Posljednji angažman je bio mart-april 99. Tada se desilo bombardovanje. Kada je krenulo bombardovanje? Ja nikad nisam služio vojsku. I u tom momentu kad sam bio pozvan da služim vojsku, ja sam otišao i na razgovoru sa psihologom i psihijatrom, ja sam im rekao, nema problema, ja znam šta ste vi mene ovde pozvali i želite da služim vojsku. Ja mogu da služim tu vašu, vama vojsku, ali vi morate meni staviti baletski štap u kasarnu, ja moram svaki dan da vežbam 8 sata. Pored toga da nauči pušku, drži ovo, lezi dole, ustaj, jedi, šta već, ja moram da vežbam 8 sati balet svaki dan. Ja vama ne dozvoljam da vi meni uzmete godinu dana mog života. Inako mi je kratka profesija i sve to, to je nedopustivo. Ja pogleda tako kao ti sad mene i rekao li koleginici, donesi mi onaj pečat. I onda kako je došao onaj pečat, da ga lupio, piše, trajno nesposoban. Tako da je, sam ja bio trajno nesposoban za sve, za vojsku, ali kad se desilo to bombardovanje, stigao je poziv. Tom trajnom nesposobnom je stigao poziv za za nešto. I u tom trenutku moji roditelji su bili kao da li je sigurno ostati ovde, ne znam, ajde da nešto, imali smo neke prijatelje u Barceloni. Moja mama je imala prijateljicu svoju tamo dugi niz godina i onda je kao idemo da da ostanemo tamo malo, da vidim, jer stvarno je bila, izuzetno je bila teška situacija i vrlo neizvesna. Vi se također sećate, svi koji ste ovde u studiju, mislim. I to se promenilo u roku od nekoliko dana. Moj život se kompletno promenio u roku od nekoliko dana, ne planirajući, ne iščekujući to, jer moja želja je bila da ja ostanem tamo jako malo, da se mi brzo vratimo ovde, će se situacija smiriti, sve će biti u redu. I onda se desilo to da mi je drugarica od moje mame rekla, ej, ovde postoji jedna super paletska kompanija, zovu se IT Dansa i pripadaju institutu teatra i sve onako daju stipendiju baletskim igračima i da li biste vi hteli da pogledate neku njihovu predstavu? Da li bi ti teo pogledati neku predstavu? Bih rekao, što da ne? I otišao pogledao predstavu, mislim, vilica mi je odpala jer je to bilo u tom trenutku za mene nešto nedostižno. Razmišljaju o tome šta ovde, cupkam, igram, dva levo, da jaz mislim se, jao, ali sa ovaj drugi svet potpuno. I kako se završila predstava, tako kako smo izlazili, je stajao plakat sa leve strane i da je pisalo audicija za tu istu kompaniju. I ja sam dobio informaciju da treba da se spremi i ovo, ono, ne znam šta se treba da se spremi. U tom trenutku moja jedna drugarica iz Beograda je otišla takođe iz Beograda i bila je u Amsterdamu. I ona mi je pustila poruku da je Kraljičin rođendan baš tih dana i da su fenomenalne žurke u Amsterdamu. I što da ne dođem na 2-3 dana? I onda sam ja umjesto da spremam sola, varijacije, da se pripremam za sve to, ja sam otišao 2-3 dana do nje. Tako, ipak je u pitanju Kraljičin rođendan, to ne treba se propustiti. Da bi se ja vratio u Barcelonu na tu audiciju, potpuno nespreman, da su oni nama zakačili te neke brojeve, onako kao u filmu ima. Ono, ja sam imao neki 400 i neki broj više, ne znam, ja. I tako je prolazila audicija i prvi krug, čuje moje ime, rekao, dobro, sad imam neki drugi krug, Bože, kao, šta su oni videli? I na kraju, da ne dužim priču, su izabrali nas četvoro, od 400-500 ljudi. I ja sam u tom trenutku dobio ugovor na nekoliko godina i prosto mi se potpuno u tom trenutku život promenio. Ne planirajući, možda čak i ne želeći tako nešto, jer sam, kao što sam rekao, imao sam moje društvo, moj posao, nekako, moj život ovde. Želao sam da se vratim ovde, ali univerzum je očito za mene imao sasvim druge planove. Neke druge planove. A ovde si dobio otkaz?
Da, ovde sam dobio otkaz, pa pazi, nisu dugo čekali da mi ga uruče, nisu dugo čekali uopšte, pošto u to vreme je bila varijanta kad je, kako je bombardovanje se dešavalo i kako je, su prolazili dani, negde oko 30 i nekog dana mislim da je bilo, da je tadašnji predsednik Slobodan Milošević izjavio i rekao, sutra ko se ne pojavi ili ne javi svom nadređenom direktoru, šefu, predsjedniku, kome god, momentalno će dobiti otkaz. I onda sam ja sedao tamo na tih 1000 km ako gleda tu vest, kao sutra ujutru 9, pa mislim da neću stići. I prosto znao sam da ću u tom trenutku da dobijem otkaz, mislim. Nije bilo nikakvih dilema oko toga i to dobijanje otkaza i prolaženje audicije tamo, i u stvari sam shvatio da, kao što sam ti rekao, da univerzum zaista za sve nas ima planove. Ima planove. Jesi morao da vodiš računa o ishrani, šta jedeš, koliko jedeš, koliko spavaš? Kako ne, kako ne. Kako ne, ali to najviše u tom periodu kada počinjete da se bavite profesionalno baletom i dok traje cijela ta karijera, vi ste toliko aktivni da stvarno normalno da vodite računa o ishrani, da morate da vodite računa o ishrani. Da morate da vodite računa o tom onom trenutku kako da recharge ono vašu energiju, vaše telo u potpunosti. I to su ti trenuci kada ono prosto se bacite na neku sofu dva dana, ne ustajete jer vam to telo traži. Kad kažem dva dana, stvarno mislim na dva dana. Onog momenta kada prestanete da se potpuno bavite profesionalno time, onda nastaju problemi. Jer telo ima memoriju, ono je naučilo da 20-30 godina svaki dan vežba. Onog momenta kada prestane da vežba, a vi možda unosite isti vid hrane ili količinu ili iste namirnice, prosto telo menja formu. A pogotovo ako se neko kao jako mnogo uživa u picama, sladoledima i svim tim divnim, zdravim stvarima, onda stvarno nailazite na problem. Tako da sam ja jedan period, ne mogu sad tačno setim koje su to bile godine, bilo je pre recimo možda 10 godina, ali je bio jedan period od 2, 3, 4 godine kada sam stvarno imao problem da sredim svoje telo, jer nisam više mogao da da radim onoliko koliko sam radio pre, a pošto sam hedonista i volim hranu i volim da uživam u svemu tome, onda sam morao da nađem neku meru. Kako li izgleda tvoj život u trenutku kada se odlučuješ za muziku i za muzičku karijeru u Srbiji? Kako uspeš da iznivelišeš te dve karijere, baletsku i muzičku negde, i život u Barceloni i život u Srbiji? Ja kada sam snimio, prvi album kad sam snimio u Tamijskog kluba i kad je to krenulo u promociju i Beli jablan kada se desio sledeće godine na drugoj Beoviziji, druge godine za redom, ja ni tad vjerojatno nisam bio svestan u kojoj zemlji ja želim da se time bavim. Ja sam i dalje vjerojatno u mojoj glavi živio neku Englesku, neku Ameriku, nešto onako potpuno sam bio u fazonu, ovo je sigurno spremno tržište za nekoga ko igra, peva, znaš, zabavlja sebe, zabavlja druge, ima energiju, znaš, potpuno sam bio ubeđen u to. I onda dođeš do jednog šoka kad u stvari vidiš da stvari nisu uopšte takve kakve ti smatraš da jesu ili želiš da budu. Da ova zemlja je potpuno drugačije, na drugačije frekvencije od one tvoje. I onda je tu bilo verovatno period povuci, potegni. Ja nikad nisam podilazio tržištu. Nikada ni neću podilaziti tržištu. Mene to ne interesuje da napravim neku pesmu gdje ima malo više ovoga ili onoga da bi se malo više slušalo, ili da uradim nešto malo više ovako ili onako, ili da bude malo više ovo ili ono. Nikada. Ja sam se bavio i baletom i muzikom ovde, jer onog momenta kad sam napustio balet tamo, ja sam ga napustio. Ja sam se vratio ovde 2007-2008. snimajući taj prvi album, ulazeći u celu priču, ne znajući šta je ono što me čeka, jer kao što sam ti rekao, neko sam živeo taj, kao da smo mi neka Engleska Amerika i da se ta vrsta muzike sluše i da se takvi umetnici žele, traže, cene.
I onda dođeš ovde i vidiš da u stvari ono, Ibarska magistrala rastura i da, mislim, kako ti kažem, folkerice na sve strane, sedam osmina, brđani, ono, naš nekako ono, Balkan, mora, mislim, to je za mene bio jedan kulturološki šok. Zvrzano sam se našao i upozorno gde sam ja. Evo ja postojim. Mislim, bilo je ono. I dugi niz godina mi je trebalo da u stvari prihvatim da neke stvari ne mogu da promenim. Ali da mogu da promenim time što ću ja biti iskren i što ću davati sebe 1000% bez obzira na to koliki je feedback. A mnogo puta se dešavalo da feedbacka nema uopšte. Tako da spajati balet, odnosno spajati muziku, pevanje i balet se zasigurno daleko više ceni u Americi ili Engleskoj nego na prostorima Balkana. Baviti se pop muzikom, pogotovo u ovoj zemlji, je, mislim, ogroman izazov. Kad kažem pop muzikom, ne mislim na ovo što tabloidi i ovi mediji tako nazivaju, ne znam ja kakve osobe, pop pevačicama ili pevačima. Mora da se zna ko je folk, ko je pop, ko je turkiš, ko je... Vrlo mora da se zna. I o tome treba se javno priča na kraju krajeva. Tako da, ima nas na prste jedne ruke. Možda ženskih pop pevačica ima 5, 6... A muški popevača, pa ne znam da li ima 2, 3. 3, da kažem 3. Da ne govorim ovi koji malo više vuku na neki dalmatijski, mediteranski, crnogorski pop, pa ovo, pa ono. Znači, govorimo o popu. Govorimo o nečemu što je upravo Oliver Mandić uradio tokom neke svoje karijere. Znači, o stvarno pop muzici. Mislim da je nema. Mislim da smo toliko toga izmešalo ovde da je da mora kako na političkoj sceni, tako i na kulturološkoj sceni mora dođe do jednog ogromnog čišćenja. I meni to ništa nije bilo teško, jer kao što sam ti rekao, ja te obe profesije obožavam i volim i to je na kraju i meni je i muzika i balet moja suština. Ali baviti se time u ovoj zemlji, ne znam da li bi ponovo izabrao isto. Mislim da sada, da imam tu mogućnost i da sedim u Barceloni u maloj sobici sa gitarom i da pravim Mila, kad bi samo znala ti, da pravim sve te pesme koje su izašle prvog albuma, mislim da bih odmah krenuo da snimam na engleskom i na španskom i da ne bi toliko rizikovao. Ali da čovjek zna kad bi pao, bi vjerojatno seo. Tako da, tako da ne kajem se. Nemoj da to zvuči nekako u tom nekom smislu. Nekajem se ni najmanje. Jer sve to što se desilo je posle donalo nešto drugo. Taj prvi album je doneo drugi album. Taj drugi album je doneo Tvoje lice zvuči poznato. To Tvoje lice zvuči poznato je donelo Ples sa zvezdama. Taj Ples sa zvezdama je kasnije donao ne znam ja šta. To nešto kasnije je donelo do toga da zadnjih 3,5-4 godine nastupam više od 475. put je bio sad skoro u Lafayette-u. Na kraju krajeva, ja možda nisam prošao taj neki put koji su pevači prolazili na početku, ali sada definitivno ja sam prošao ceo taj put zahvaljujući tim konstantnim nastupima i pevanjima. Tako da nije bilo lako, ni jednog momenta, nije ni sada lako, ali je svakako mirnije spava. Da li si uspeo sve ove godine da pokreneš neki privatni biznis, možda da kupiš neki stan u Španiji ili ovde? Pa znaš šta, da sam se bavio folkericom, verovatno bih kupio 5 stanova, ali pošto sam se bavio pop muzikom, onda ne, nisam kupio sebi stan, ni u Barceloni, ni ovde. Ušao sam u jedan privatan biznis sa sestrama od strica, sa ćerkama Žike Jelića.
u pitanju jedan mali sladak restorančić, tapas restoran u srcu Barcelone, koji smo otvorili puni entuzijazma, puni želje da se sve to desi. I to samo dve nedelje pre pandemije. Tako da smo otvorili u jedno ogromno nevreme i trudili smo se, Boga mi, 3 godine da isplivamo, da se sve to, da se sve to desi na kraju i da bude dobro. Na kraju nismo uspeli da izađemo iz svega toga. Jedna sestra se vratila ovde, odnosno sestra Srica, druga živi u Barceloni već dugi niz godina. Tako da ova koja je ostala u Barceloni, sada ona i ja nešto razmišljamo, kao ajde vidimo nešto od februara na marta. Volio bih u tako nešto da uđem. Mm-hmm. Volio bih da, jer znaš ono, kada prođeš stvarno ono što sam prošao ja sam prošao toliko snimanja, toliko hiljada i hiljada predstava i mislim, stvarno, ne mogu kažem da sam se zasitio, ne mogu da se zasitim nečega što je moja suština i moja ljubav, ali sam se izrazio. Uh-huh. I bila bi mi mirna savesti da sutra pređem u nešto sasvim drugo, jer iza sebe imam toliko toga što sam iskusio, doživeo i na kraju krajeva na čemu sam toliko zahvalan. Jedno od tih iskustava je i takmičenje na televiziji Prva. Takmičenje na televiziji? A, Tvoje lice zvuči poznato. Mm-hmm. Po čemu pamtiš to takmičenje i šta ti je donelo negde? Gledali smo te u raznim ulogama, pa čak si i svog oca glumio u jednoj od epizoda. To je bilo u tom drugom ovom serijalu Tvoje lice zvuči poznato, The Best Of, ovo sad peta sezona koja je bila. Ja pamtim Tvoje lice zvuči poznato prvu sezonu, najviše. Ovu petu, gde smo se skupili kao svi, kao The Best Of iz svih 5 sezona, ne pamtim toliko po numerama, po možda kvalitetu programa, koliko pamtim po druženju sa ljudima. A ovu prvu sezonu stvarno pamtim kao nešto što je bilo wow. I vidiš, to je to što meni Srbija, Beograd, nekako nikako da mi dozvole da stvarno odem i da stvarno napustim. Jer svaki put kada sam to želeo i kada sam imao tu nameru, nešto se desilo. Prvi put je to bilo, ej, evo RTS, PGP, hoću da ti izda album, ali da bi ti izdao, mora da ga dođeš da ga snimiš ovde. Ajde, vraći se ovde, dolazi ovde, snimi prvi album ovde, idi na tu prvu Beoviziju, pa idi na tu drugu, pa se desi ovo, desi ono. Onda se opet ništa ne dešava do 2012. Onda ja 2012. kažem, ja ne mogu više, vraćam se ja u moju Barcelonu, nema šanse. Tamo kad se vratim, sedim na onoj plaži, 40 stepeni, limunada, mojito, tu zvoni telefon, Marija Mihajlović. Ej, da znaš, radi se neki show program, tvoje lice zvuči poznato, imitacije, ma ti si super za to, ajde se vrati za Srbiju. A opet se pakuje kofere, vraća se za Srbiju. Onda ti to tvoje lice zvuči poznato, otvori nešto drugo, nešto dalje, kasnije. Tako da stalno imam to nešto da te nešto lepo desi. Uh-huh, uh-huh. Tvoje lice zvuči poznato je bilo potpuno neočekivano, jer prvo nisam znao o čemu se radi, koji je format u pitanju, šta se tu od nas očekuje da mi trebamo da radimo, sem da kao budemo neko drugi. Ja sam sedao, sećam se, u stanu u Barceloni i stiže mi e-mail i čitam i piše, tvoja prva imitacija, ti si Ceca. I ovako, šta sam? Piše, da raskinem sa njom. Šta raskinem? Kod bre raskine, s kim bre? Kako bre Ceca, znaš šta? I u stvari shvatim ko treba da budem u prvoj epizodi i nikad neću zaboraviti taj šok. Kao gost je tu bila Dragana Mirković, kao gost žirija, Ivan Ivanović, Katarina Radivojević, cela ekipa, Marija, ceo žiri, publika, svi. I niko nije video mene pre nego što sam se ja pojavio na sceni. I mislim, što sad vidiš, sve je tu, štikle su ovolike tu, sve je tu. I meni je to bilo fenomenalno, jer sam shvatio da u stvari ceo taj show je, treba da se mnogo dobro zabavimo. Da se mnogo dobro zabavimo. Jer živimo u to neko vreme i duhovne bede i svega sa čime nas bombarduju i
otuđenosti, manjka empatije među ljudima, da nam trebaju neke emisije kao Tvoje lice zvuči poznato, da će se ljudi zezati, da će se smijati, da će se i ovi koji gledaju okupljati jednom nedeljom, da kažu, ja gledam ovaj show, jer ćemo se super provesti. Tako da, kako je krenuo show, tako sam bio u fazonu, wow, ovo je fenomenalno iskustvo. Tu su svi bili i Knez, i Željko Šašić, i Ana Kokić, i Sara, i mislim, plejada jednih divnih ljudi s kojima sam i dan danas u kontaktu i koje jako, jako, jako volim. I onda su se nizali od Cece do Beyoncé, koja je meni više legla na prvo mesto po pitanju muzike pa i svega drugog. Meni je omiljeni Robbie Williams, kao jedna od meni najboljih imitacija koje sam izveo. Bili su tu i Moulin Rouge, bili su tu i neki musicali. Doduše bio on i Vlado Georgijev isto, koga obožavam i sve to, ali to je mi bio najteži zadatak. To mi je bilo teže nego bilo šta. Prosto njega je trebalo... I opet ću se vratiti na Mariju Živović, jer je Marija tog momenta bila kao gost u žiriju. Ja izvadim Vladu Georgijeva i završim imitaciju i ona... Kaže, pa čoveče, toliko Vlada za života nije igrao. Jer meni je valjda toliko dosadno, ja ne mogu da stojim u mestu. I onda kako ta pesma neka bila, nešto ovako, pa ja malo i cupnem rukom, pa se malo i okrenem ovamo ili onamo. I onda sam ja tražio da u svim tim imitacijama imam i deo sebe. Jer, znaš, ako mi nije nešto dovoljno zanimljivo da mogu da stvarno nečiji glas stvarno skinem ili nešto stvarno uradim da podsjećam na tu neku osobu, onda ja malo tu dam, malo deo sebe, malo začinim ja tu da meni bude lakše, zanimljivije i tako. Tako da mi je Vlado bio veliki izazov. Mnogo veći nego i Robi i mnoge druge ženske imitacije. A u drugoj sezoni, kad je bila ovaj The Best Of, Freddie Mercury mi je bila jedna od omiljenih imitacija. Tad je bila i Kaliopi kao gost u žiriju. I opet najteži izazov je bio Michael Jackson. Ja sam želeo negde, insistirao i rekao, dajte nam, hoćemo radimo Michael, hoću radi Michaela, baš mi se radi Michael. Onda kad dobiješ Michael Jacksona, kažeš, ovo je nemoguća misija. Ovo je najteže. Ne postoji ništa teže na svetu. Znači, mogu da otpevam 5 pesama Queen-a i Freddie Mercury, ja ne mogu nijednu pesmu Michael Jacksona. Nijednu. Toliko specifičan bio, toliko bio težak. I onda sam rekao Danielu Kamekovskom, ajde bre, pomozi da uradimo ti i ja zajedno imitaciju. I to je bilo komično, mislim. Od teksta, od neznanja ovoga, od onoga, onda treba da uglaviš cipele u ono, da bi išao ono, mislim, pa ti se i cipele ispa. Bilo je jako zabavno. Jako zabavno i žao mi je što takvih show programa nema više. Mislim da treba da se vrati na sve, mislim da na sve televizije, neka ima mali budžet, ne veze, evo imamo neku zavisu, ajde da osmislimo nešto kreativno, ajmo nešto opevamo, ajmo nešto odigramo, ajde da smislimo neki skeč. Mislim, ne znam, Gaga Nikolić, Milena Dravić, nešto što je bilo u ono vreme. Svi drugi divni show programi koji su bili posle toga, stvarno nam fali zabave, fali nam empatije, fali nam radosti i ljubavi. U ovom vremenu pogotovo. Tako je. Da li si imao ponudu neku da snimiš, možda neku folk pesmu u karijeri? Je li ti neko nudio neki tekst koji je bio onako malo folk? Ne. Ne. Nisam da se... Možda sam se začudio, možda me šokirao pitanjem. Ne, nikom nije. Da li te neko možda video u tom fazonu? Ne, da je Bože da me neko video u tom fazonu. Da me neko video u tom fazonu, stvarno bi se zabrinuo. Ali, baš bi se zabrinuo. Ali, nije. Ali su me godinama su me... godina su me nazivali drugačije, jer... U onom momentu kad je izašao Beli jablan i taj prvi album studijski, ja sam godinama na Googlu, lažem, kada se desio Gay Pride 2009. 10. 11. 12. više ne znam nije šta, i tad je bila jedna pesma koju su mene zamolili da uradim za Pride, ja sam snimio Idemo u grad, se zvala pesma, i snimljen je video spot,
normalno sve je to naišlo na poruke, spalit ćemo te na lomači, razapeću, sve to u redu, idemo dalje. I nakon te pesme, tu pesmu, samo kao single, je stavio City Records na svoj, na svoju kompilaciju, verovatno svega i svačega. I onda sam ja, ne znam čijom greškom, godinama sam se na Google-u, kad ukucate Aleksa Jelić, izađe ime, prezime, godine, šta već ne znam, šta je, onda dole piše žanr. I godinama je meni pod žanr stajao folk. Godinama. Ja stvarno nisam uopšte mogao da verujem ko je mogao takvu grešku da napravi. Znači, niko mi nije ponudio da pevam neku folk pesmu, ali su me godinama vodili na Google-u kao da sam folk izvođač. Verovato zbog te jedne pesme koja se našla u kompilaciji svih drugih koji jesu folk ili nešto, nešto što je kao pop, a u stvari nije, nego je folk. Tako da, ja ne mogu da kažem da bi nešto, ja ne mogu više ništa da kažem u životu, ej, ovo ne bi sigurno uradio. Ovo ne bi 100% uradio. Jer se desilo pre ne znam koliko godina da je bio novogodišnji program na RTS-u i da sam trebao, pored zabavne pesme, da otpevam i jedan mali segment neke narodne pesme. Ja sam izabrao, mislim, Otozac sa neku pesmu, gde me je to toliko lepo leglo, da su svi okolo koji su bili sa mnom tada bili fazonu, kako ti je ovo divno opevo, kako ti je bilo... Tako da, ne mogu da kažem, znači, u današnje vreme folk je nešto što je, mislim, ono, ne znam, mislim, nešto što je meni, da, potpuno neslušivo, a narodna muzika, nešto što su svojevremeno radili Cune, Tozovac, Silvana, Toma, to je muzika. To je muzika. Tu postoje akordi, tu postoje lepa razrešenja, tu postoje strofe, bridževi, refreni. Tu ne postoje brzakolavodidibni, onda neke zurle, urle, tako neki autotunovi. Znaš, još ne moraš da znaš da pevaš. Postoji kompjuter koji umesto da peva. Sad još u vreme veštačke inteligencije, ne moraš da znaš ništa. Ništa ne moraš da znaš. Tako da. Da li misliš da će se očistiti ovo stanje na estradi, da će negde ti pevače koji ne znaju da pevaju se pronaći u nečem drugom? Pa ja bih voleo. Ja bih iskreno voleo. Na kraju kraja voleo bih da svako radi ono u čemu je najbolje. Zašto bi se ja bavio nečim drugim poslom ako nisam dobar u tome? Na kraju krajeva svako od nas ima misiju zbog čega se rodi u ovom životu i što treba da ostavi iza sebe kada pređe na drugu stranu, jer definitivno mislim da postoji nešto i van svega ovoga što mi fizičkim očima vidimo. Ja nemam toliko više ni snage, odnosno snage imam, ali nemam više toliko želje da ovde neke stvari nastavljam da radim. Što ne znači da neću, ali prepuštam nekim sljedećim generacijama da očiste tržište od svega što je loše, što je šund. Na kraju krajeva znamo da zemlja bez kulture je zemlja bez identiteta. A Srbija je odavno izgubila kulturu, samim tim je odavno izgubila identitet. Žalosno, jer pored sportista koji su fantastični, koji su najbolji na svetu, mi imamo i plejadu neverovatnih umetnika, neverovatnih pevača, neverovatnih glumaca i jedan ogroman prostor gde svi ti umetnici treba da pripadnu i da te prostore ispune. Mislim da je krajnje vreme da mediji promene priču, da prestanu da pišu o nekom polusvetu, o tome ko je koga prevario, ko je kome slupao auto, ko je kome ovo uradio, ko je kome ono uradio, ko se razveo, ko je prevario, ko se slikao go, ko se ne znam nije šta. Mislim, toliko više nebitno. Da, ako nas postoje te tabloidne zvezde i prave zvezde. Pa da, ali se radi o tome što toga postoji u svetu, ali to je 5%. To je 5% i na nekoj, tako, predzadnjoj strani. O tome, to nije vest dana. Tome se ne postavlja, ne znam ja, koji medijski značaj. Ne daje se. Zna se ko priča o tome i ko želi da sluša takve priče.
Ovde je to... Ovde je to ne naslovna strana, ne samo naslovna, nego vi ste bombardovani nekulturom. I onda se od vas očekuje da budete kulturni. Mnogo stvari u ovoj zemlji mora da se menja. Ne samo kad je muzika u pitanju. Mnogo, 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 mnogo. Pričamo o ljudskim pravima. Wow, i dalje tabu tema u ovoj zemlji. Ovde se i dalje hapse ljudi za pola jointa ili jointa, ali će zato svi da čekaju u redu, ne bili našli ulje od marihuane i ne bili nekome pomogli. Ali i ovanjica postoji. Mi smo i dalje, tako ne znam, imamo premijerku koja je javno rekla šta i kako, ali i dalje se ništa ne menja po pitanju zakona. I onda ljudi kažu, pa zašto svi ovi tamo izlaze pa šetiju, ne znam ja toliko? Pa zbog nekih osnovnih ljudskih prava, zbog nekog potpisa na papiru, zbog toga da neko može da nasledi nešto, da neko ne bude izbačen u ulicu, znači zbog osnovnih ljudskih prava. I onda kad vam sve to nije dovedeno u red, mi treba pričamo o muzici i o kulturi. Gde smo krenuli? Toliko posla ima. Jeste, ovo lepo da negde pred krajem emisije pričamo i o temi koja je negde, ja bih rekao, jako bitna, koju si opet negde ti pokrenuo, reče o surogat majici, pre par meseci si to izjavio, mislim da si možda i prvi ili jedan od prvih u Srbiji koji je pokrenuo tu temu, koja je takođe jako bitna, a u kojoj se ljudi i ne razumeju. Hoću da mi ispričaš nešto više o tome, da li si odlučio da postaneš roditelj na taj način i kako je došlo do toga? Ja sam odlučio da razmišljam u tom pravcu, da pokrenem neke korake kad je to u pitanju, da prosto i da pričam o tome. Na kraju krajeva i ovo što sam rekao pre pola minute, minuti, dva je nešto o čemu želim da se priča. Jer smatram da tabue treba razbijati. Aman ljudi, 2023. godina. Mislim, 2024. ono, stvarno više vredokle. Ono, kameno dobe odavno prošlo, stvarno. Surogatstvo je u većini zemalja sveta negde prihvaćeno, ali legalno to nešto ne može da se baš tako nešto završi. Recimo, Španija, postoji proces veštačkih oplodnji, ali proces surogatstva još uvek zakonski nije dozvoljen. Tako da svi oni koji se odluče na takav neki potez moraju da znaju da imaju samo nekoliko zemalja u svetu koje to odobravaju. A od Ukrajine, koja je nemoguća misija posljednjih godina, jer došlo se do toga da je preko 100.000 i nešto beba ostalo bez roditelja, jer ti roditelji ne mogu da dođu po svoju decu zbog cele situacije koja je već posljednjih par godina tamo. Do Amerike, koja je za mnogi ljude nemoguća misija i nešto što je nedostižno kad je ekonomska stvar u pitanju, jer to je zaista vrlo, vrlo skup proces. I onda tu postoje neke zemlje tipa Meksiko, Kolumbija, možda čak i Argentina, gde možete da uđete u taj proces, da nemate toliki izdatak kao kad je Amerika u pitanju, da nemate ni toliki rizik možda kao kad je u pitanju ovo što se desilo sa Ukrajinom, mada opet evo sad se nešto priča i sa Venecuelom i sa ne znam ja šta, nekim problema, tako da čovjek ne zna šta može da mu se desi, ali ja sam odlučio da započnem taj proces. To je proces koji nije od danas do sutra. To nije nešto što vi započinjete i vi kažete, e, to je sada tako. Vi prosto imate jedan prvo proces provera raznih, proces dokumentacije, administracije. I to je proces, u ove zemlje koje sam naveo, to je proces gde single roditelji mogu da ispune, odnosno ostvare svoj san. Ne moraš da budeš u braku. Ne moraš da budeš u braku. Postoje, meni je žao što tako nešto možda i ovde već, mada pored svih ovih stvari koje sam malo pre naveo, gde još i to da se sada priča o tome. Ali zašto da ne? Možda baš treba da se sve desi. Možda sve treba da se desi odjedan put kako bi se vidici raširili, otvorili, kako bi srce bilo veće i prihvatljivije za sve drugo.
Koliko traje taj proces? Taj proces traje nekoliko godina. Odnosno, dok ne krenete u samu proceduru, to traje sigurno nekih 7-8 meseci, možda čak i do godinu dana. Tako da, proces koji sam ja spomenuo pre par meseci je nešto u čemu se trenutno nalazim. Proveo sam 9 dana početkom oktobra u Kolumbiji. Tako da, sad dalje ćemo videti. Treba čekati neki period do nekog maja, juna sledeće godine pre nego što taj proces uopšte može da počne. Naravno, vreme u kome živimo, opasnosti koje nam prisižu sa svih strana, meni i dalje negde malo mi onako daju prostor neko za razmišljenje. Tako da da, želja jeste tu, ali sa druge strane takođe i određena doza i malo i straha i neke realnosti i nekih nedoumica su takođe prisutne, što je normalno. Pogotovo kada osoba želi sama da uđe u celu tu priču. Ali mislim da je to takođe nešto što ne bi trebalo da bude nikakav tabu. Nikakav. Zašto da se ne priča o tome? Mislim, ja ne znam, ovde se dugi niz godina priča o tome da postoji izuzetno veliki broj ljudi u braku koji ne mogu da usvoje, recimo, decu. I onda se čovek logično krene da pita, kaže, pa zašto? Mislim, ako su ti ljudi normalni, ako su stabilni u svakom mogućem smislu, kako psihološkom, tako fizičkom, mislim, svakom smislu, zašto im je nedopustivo, zašto im se ne dopušta da usvoje tu decu, zašto ta deca da imaju manjak ljubavi, da budu na ulici, da nemaju toplinu doma, zašto je sve to toliko teško? Tako da bih ja, da sad sam na izborima ovim sad kojima se dešavaju i da neko može da glasa za mene i da ja tako, eto, dođem na neku vlast, ja bih definitivno uradio sve ovo što sam ja sad malo pre spomenuo, potpuno bih promenio sve zakone, dosta toga bih otvorio, pa kome se to svidi, svidi, kome se ne svidi, neka se edukuje ili neka ostane u svom kamenom dobu, ne znam. Vreme brzo ide, moramo da se menjamo svi. Jesi ti upoznao možda ženu koja će roditi dete? Ne, vi to ne možete da vidite tamo. Vi ono što možete, u stvari, ono što vi tamo dobijete katalog sa donatorkama Jani Ćelija. Dobro. To je zapravo osoba koja će biti majka tog deteta. Vi sa njom nemate nikakav kontakt i nemate mogućnost da je upoznate. Vi imate samo kompletnu informaciju o toj osobi, ko je, šta je, roditelji, geni itd. Osoba, to je jedan segment. Onda kada se to sve spoji, vaše i njeno, da tako kažem, osoba treća, odnosno druga žena, je surogat majka, odnosno ona nije majka, ona je osoba koja nosi tu trudnoću, ali ona nije fizički majka. To se ovde godinama pričalo, čak su mediji prenosili i Blici, dosta se medija je prenosilo to, čak i premijerka pričala o tome kako zakon, samo što nije, evo, već je potpisan i odobren. Ne znam da li već ima 5 godina o tome, možda i više. O rodiljama. Tako se ovde, po zakonu će se nazvati žene koje će za određeni novčani iznos izlaziti u susret i pomagati kako parovima, tako i single osobama da se ostvare kao roditelji. Smatram da je to izuzetno važno i da je vrlo humano i da je vrlo lepo i da to treba da se odobri i da stupi na snagu što pre. Pol deteta ne može da se bira? Pol deteta ne može da se bira. Da li bih ti voleo da imaš sina ili ćerku? Pa znaš šta, ja ne znam, možda bih više volao da negdje imam sina, ali opet kako vidim neku drugu decu, ko sam svojim posle devojčice mirnije. Znaš, ono, ipak je možda lakše, ali nije mi to bitno. Jesi imao možda mogućnosti, da li je bilo trenutaka ranijih godina da se ostvariš u ulozi roditelja? Možda je bio neki trenutak, pre nekih 10 godina, 15 godina, ali ja u tom trenutku nisam bio spreman.
prosto čovjek uradi nešto tek onda kada se oseti spremnim da uradi tako nešto. Ja u tom trenutku je meni bila važna karijera i karijera i karijera i samo karijera. Razumeo bi to da sam u nekoj Engleskoj ili Americi, kao što sam malo pre spomenuo, ali ne razumem da sam toliko bio okrenut samo tome, a da sam se nalazio ovde, u Srbiji. Tako da mislim da sam tada o to odlučio. Ma koliko da u tom trenutku nisam bio spreman, mislim da bi me život naterao na tako nešto, da bi me spremio jako brzo. Ovako kako su prošle neke godine i kako je vreme već počelo da odmiče i opet vidimo šta se sve dešava u svetu, i Izrael, Hamas, i stvarno onako vreme u kome živimo je vrlo neizvesno, vrlo opasno i plašim se da kažem da idemo ka sve gore, mislim ka sve teže. Ali život smo dobili i život trebamo i da nastavimo. I ako imamo mogućnosti za tim, zašto da ne? Dobro, možda ćeš probuditi svest ljudima ovom pričom. I hvala ti što si ispričao to baš u mojoj emisiji, da negde malo se taj glas podigne na... Pa hvala tebi, prvo meni znaš kako ti kažem, kada izađeš iz van granica, ne govorim Srbije, mislim negdje i na Balkanje, na ceo ovaj region, i šta, na sat vremena odavde vam je Rim, na sat i po dva je Berlin, tu je Amsterdam i London, Paris, Barcelona. Vi vidite da u takvim gradovima, u takvim zemljama nema potrebe pričati o ovakvim stvarima. Nema potrebe pričati ni o onim stvarima malo pre. Ni o ljudskim pravima, ni o zdravstvenim uljima, niti ne znam ni o čemu već. Nema potrebe da se priča o tome. To je sve društvo regulisalo i to je sve nešto što je već odavno normalno. Ako mi u 2023. trebamo ovde u Srbiji da razglavamo šta je i dalje, da li si ti normalan ili nisi, ili da li je, on ima zelene čarape, sigurno nije normalan. Mislim, ne vi koji sedite tu, nego ovako govorim, generalno, krajnje je vreme da se ti baviš svojim životom, ja mojim životom, i da niko ne ugrožava ničiji, i da svako prihvati ovi drugi. A u Srbiji je to malo teže? Mene to ne zanima uopšte. Mene to uopšte ne zanima šta je ovde teže, šta ovde više nije teže. Moje je da pričam, moje je da kažem, kome se to svidi, svidi, kome ne. Da li bi upravo zbog ove situacije u našoj zemlji i u Barceloni se odlučio da dete gajiš baš u Barceloni, a ne u Srbiji? Ako dođe uopšte do toga i ako se sve to realizuje i ako se sve to desi, jer uvek postoje mogućnosti i one druge, pa da, normalno, definitivno da bi volio da dete raste u sredini koja je slobodna, da vam neće smetati ni boja kože, ni opredeljenje, ni posao kojim se bavite, da će prosto... Ne znam, malo mi je teško da sve to kažem, jer mi je prosto nevjerovatno da tolike razlike ima, da smo toliko blizu. Znaš, kao da smo jedna potpuno drugi kontinent, jedna druga planeta, a opet smo deo Evrope, opet smo tu okruženi svim tim zemljama o kojima sad pričamo i u kojima su sve te stvari normalne. Ne znam, volio bi da dete, ako dođe do toga i ako se sve to desi, da odgajam i tamo i ovde. Volio bi da dete zna moje korene. Ja svoju zemlju mnogo volim i na kraju krajeva izabrao sam da se rodim ovde. Ali da, možda biramo da ćemo se roditi, ali takođe imamo i tu mogućnost da biramo da ćemo živjeti. Apsolutno. Tako da čovek treba da se trudi da bude dobro. Ako je dobro sa sobom, bit će mu dobro i tamo da jeste. Gde god to bilo. Apsolutno. Dolazimo do kraja emisije. Evo, voleo bih da te pitam da li ima neka nova pesma u pripremi, da li se nešto dešava? Ima. Pesma Ko te ljubi sad, koja je izašla pre nekih skoro godinu dana u nekoj radio edit verziji, pravoj verziji. Sad je doživjela i svoju unplugged verziju. Jednu akustičnu, gudačku verziju sa sjajnim Srđanom Taneskovićem, pijanistom koji svira kod Ivana Ivanovića, koji je radio božanstven aranžman. Ta pesma na srpskom, ta verzija na srpskom će se pojaviti negde polovinom januara, krajem januara, kao single i kao videospot. U isto vreme sa sjajnim Srđanom Babovićem, muzičkim producentom koji je
Radio sa Groom, one čuvene albume i singlove 90. godina. Stvarno jedan producent koji na svetski način razmišlja. Sa njim sam uradio tu verziju Ko te ljubi sad, odnosno Naufrago, verzija prvog singla na španskom. Tako da ta verzija na španskom, takođe uz video spot, će negde od februara meseca biti spremna za, ne toliko za prezentaciju, jer tamo tek treba da se nešto desi, ne bi li došlo do prezentacije istog dela. Tako da onda me tamo predstoji onako kucanje na vrata. Hola, ¿qué tal? Evo imam novu pesmu, imam novi singl. I onda ćemo vidjeti. Špansko tržište je ogromno. Neka vas jedna radio stanica pusti, vi ste nešto uradili. Koliko jezika govoriš? Tri. Engleski, španski i srpski. Hvala ti puno na ovoj priči. Hvala tebi, Nemanja. Ja bih rekao ekskluzivni intervju negde o tvom životu i tvojoj karijeri. Hvala što si bio ovako iskren i nadam se da ćemo se družiti nekim novim povodom. Sigurno, ako se ne vidimo ovde, vi onda od Slavije do Španije. Od Slavije do Španije, da. Od Slavije do Španije, to je moja jedna pesma, tako da put je kratak. Kad god te put navede, bienvenido. Hvala ti puno. Hvala tebi.